Jel krećemo? Ajde. Da. Gde ste bre? Gde ste bre ljudi? Čeka, nemoj. Sad čekaj bre. Stani ponovo, stani, ajde. Lepo. Ajde. Gde ste bre? Gde ste bre ljudi? A nemoj, Alane, stani. Čeka, Alane, stvarno ti kažem. A tu baci se oko... A čekaj. Gde ste bre ljudi? A nemoj, Alane, stani, pa ne možemo da krenemo. Bože budale. Ajde, ovo neću više. Ajde. Ajde, kreni. Gde ste bre? Gde ste bre? A stani, ja. A što si bre, baraba? Ajde, neću više, majke mi. A stani, ali ne da krenemo, stvarno ti kažem. Ajde, brat. Ajde, crči mi kamera, bre. Ajde, ajde. Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games Bijel, danas ćemo igrati u Trouble in Tar... Ma majmoni, jedni... Stani bre, Alene. Evo brate, aj probaj opet. Ajde. Vidi mi evo. Muđa. Muđa se kida stopo. Muđa smrad, bio treće. Čekaj, aj smirte sad, ajde Bogdane, molim te.